Prekidam te, znam da to ne voleš da ovo. Dobar dan. Pozdravim. Čekaj, sad dobro došao ili jesi bio tu? Bio sam jedan dan. A? Jedan dan sam bio, evo došao. I recim, nešto mi danas kaže da zvanično danas kao krećeš u... Pa dobro, krećemo. Si imao neku pauzu, malo da uzmeš vazduh? Pa da, imao sam malo dužu pauzu. Mislim, trenirao sam, ali ništa ovako što se tiče karate. Sad smo krenuli lagano. Pa ćemo vidjeti kako će to da ispadne na kraju. Dok sam dolazio vamo, razmišljao sam... Mnogo ti je komplikovana bila ova polusezona, ili kako da je nazovemo, ova prvi deo godine. Imao si mnogo takmičenja u različitim kategorijama, u konkurencijama, tako da dobro si izdržao sve ovo. Da, da, hvala Bogu, izdržao sam sad. Imao si i povrede neke... Pa dobro, premor je bio klasičan, mislim, bio sam na sve strane, ali ono, kažu, ko to preživi, taj je... Pričat će. Da, da, pa da, da. Pa tako da sam zadovoljan, prošao sam, sad treba neke pouke izvučen, da vidim gde sam grešio, da vidim da to uradim bolje možda ove sezone, jer mislim da je vreme. Ajde rezime neki, samo na preskok. Šta je tu bilo značajno, imao si dosta takmičenja, čime si zadovoljan, čime nisi zadovoljan? Ovako, mislim, ako gledam sad tu sezonu koja je prošla, zadovoljan sam, mislim, bio sam prva kana za mlađi senior, imao sam tu neke momente kada sam bio, ono, baš u dobroj formi. Nisam, ono što je bio možda najveći propust, to što nisam mogao da držim formu jedno 4 meseca, koliko je trajalo sve i za mlađe i za... To je praktično nemoguće što se odrazilo na kraju. Imao sam učešće na seniorskom prvenstvu sveta i na evropskom seniorskom prvenstvu. Nisam zadovoljan zato što sam tu, taj jedan meč što sam radio, imao priliku sam izgubio. Naravno, sad gledam da to bude bolje i da opravdam svoje učešće u reprezentaciji. Ali imao si i dve konkurencije, imao si sa ovim mlađima i imao si senior. Tamo se ovde upoznaš protivnike, spremaš kad pređeš, imao si i takmičenja velika sa seniorima. Tako da to šarenilo takođe pretpostavljeno da utiče. Pa, najveći problem je tu zato što su... Jako blizu takmičenji, kada bi trebali da tempiramo formu za jedno, onda to prođe, pa onda dižemo formu ponovo, a nismo je pre toga spustili za nešto drugo i to mora da pukne negdje. U sve to, ti si vrhunski sportista, bio na vrhunskim takmičenjima, a na drugoj strani ti si ipak Uroš Mijalković, imaš svoj privatni život, imaš fakultet, imaš te obaveze, tako da... Si uspevao u tome, si zadovoljan s Urošem i na jednoj i na drugoj strani? Pa da, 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 zadovoljan sam. Mislim, dao sam sve od sebe sad i tu sam mogao nešto da promenim, naravno, ali sam zadovoljan. Generalno, malo mi je teže možda nego ostalim običnim studentima i tako nekim mojim vršnjacima, ali rad je gorak i teže. Da, apsolutno, do vrhova se teško stiže. Hajde da uzmemo ovaj dan kao neki dan početka tvojih priprema za novu sezonu, neku simboliku. Šta očekuješ? Koji su to vrhovi do kojih bi sad želeo da dosegneš u ovom drugom delu ili u novoj sezoni? Do kraja godine. Pa želeo bih da podignem svoj nivo karate. Sad neću da neke tu rezultate spominjem ili ne, zato što to možda i nije merilo, ali želja mi je da podignem taj nivo samog načina borbe i da budem konstantan u tome. Znači, da se vidi ta napredica i ta zrelost. To mi je neki cilj i mislim da mogu... Tako da, vidjet ćemo sad. Šta bi ispravio, ja sad malo razumijem to, ali šta bi ispravio i rekao Urošu, e sad, ovo što si imao, ne treba tako, već nešto drugo. U tehnici, u napadu, u odbrani. Ima li nešto na čemu ćeš raditi da nešto popraviš? Da, najviše na postupu. Nole priča, backhand, forehand, ne znam, return i tako dalje. Šta je kod tebe nešto što... Ja te spajam s Nole, to mi tako najlepše. Hvala, čast je biti da vas neko poredi sa Novakom Đokovićem, jako mislim da ste... U našim okvirima, da. Hvala. Pa ovako, najviše pristup i sam pristup treningu i želja za tim nekim usavršavanjem u svakom pogledu, svakog treninga, da se napreduje pomalo. Mislim da je to ono što deli šampione od nas prosečnih. Dobro, ti si i student, imaš taj privatni život, ovi profesionalci, oni se bude i odlaze na spavanje, misliti samo na to. Iskreno, nije to neki problem. Jer te vuče to, vuče te ipak. Vuče, naravno da vuče, ali iskreno nije mi to neki problem, jer sam već krenuo da balansiram super u tome. Dobro, ti si vredan dečko, pretpostavljeno da ti treninzi putovanja, mečevi, jeste to naporno? Putovanja su naporna.
ali trening i škola nije. Mislim, generalno svako ko je jole prosečno inteligentan može samo da se lepo organizuje i to nije neka filozofija i neka mudrost. Prekinuo sam te, ovde smo u parku gimnazije, ovde je predivno, mnogo dece ima i sigurno će oni sanjati jednog dana da dosanjuju tvoj san ili još nešto tvoje do kraja, tako da predivna je atmosfera, samo još ovo pa nastavi trening. Koja takmičenja čekaš i za koja ćeš tempirati formu do kraja godine? Pa ovako, ne bih ništa da pričam za to. Nećemo o plasmanima već tako. Ne, zato što ne znam, još nismo napravili neki kalendar sa trenerom, ali su tu neke premier ligije, i gledat ćemo da ispratimo skoro sve koliko je to moguće, jer se na takvim takmičenjima jakim prave ozbiljne rezultati, a naravno cilj je evropsko prvenstvo i svetsko senjorsko koje su sledeći godine, tako da gledam malo dugoročnije. Do nove godine ne verujem da će biti nekih tih zvaničnih takmičenja, tako da su te neke premier lige gde ću da gledam da kupim iskustvo i da brušim formu.